Kolege iz Udruženja novinara Srbije su uradili jedno istraživanje i rezultati na osnovu samo ovih prvih nekoliko meseci 2015. godine su vrlo zanimljivi. Naime, oni su uradili presek i analizu kroz tačno 162 lokalne samouprave i zanimljivo je da je u slučaju 21 lokalne samouprave suma koja se izdvoji ne prelaze 2%, a u isto tolikom broju 21 lokalne samouprave nije izdvojena ni para, ni dinar. Međutim, prosek izdvojenih sredstava je 1,1%, što znači da smo daleko od onog scenarija u kojem smo govorili da i čuli na raznim diskusijama i javnim raspravama da lokalne samouprave neće izdvojiti narodski rečeno ni bavnešnje. I ono što je zanimljivo, kad se porede sume koje su, s obzirom da je 2015. godina tranzicijalna godina, ako se porede sume koje su izdvojene za projektno sufinansiranje i za direktno finansiranje, opet je ta suma veća za projektno sufinansiranje, što je takođe interesantan i ohrabrujući trend, što znači da imamo polako menjanje tog načina funkcionisanja, za koji ne očekujemo da se promeni preko noći, ali u svakom slučaju moram da kažem da imamo, na primer, zanimljiv slučaj opštine Novi Bečej je opština koja je isključivo izdvojila sredstva za projektno sufinansiranje i ta suma je 2,75%. Oni su u tom smislu rekorderi na osnovu ovog istraživanja novina Srbije, a pritom da pomenem su izdvojili isključivo sredstva za projektno sufinansiranje, što je takođe za pohvalu. Ono što je novo vezano za primjenu zakona jeste činjenica da je od 13. do 14. februara zaživeo upis u registar medija. Poslednji podatak iz APR-a, iz registra javnih glasila je da u Srbiji je početkom februara bilo 1379 javnih glasila. Ja ću odmah reći da, naravno, smo svi mi svesni za ovim stolom i naravno da ste vas u sali, da 1379 je brojka u kojoj je inkorporirana i cifra onih medija koji više ne postoje, a koji se nisu ispisali iz registra javnog glasila. Isto tako imamo slučaj agencija novinskih koje su svaki od svojih servisa registrovali kao javno glasilo. Ali hajde da budemo fair pa da tu sumu umanjimo za recimo 300, doći ćemo do brojke od blizu 1100 javnih glasila, tačnije medija u Srbiji, od kojih imamo 107 televizija i, ako se ne varam, preko ili oko 350 radijskih stanica. To je bio neki podatak s kraja prošle godine. Ljubiša, naravno, Kulekalović, regulator tela za elektronske medije, znate mnogo bolje, s obzirom da se te brojke menjaju, ali u suštini govorimo, koliko god da bude precizna cifra, mi govorimo o vrlo zahtevnom tržištu, o vrlo prisutnoj takmičarskoj konkurenciji i mogu da kažem zbog toga i prisutnoj pričanoj vozi, s obzirom da je teško očekivati da će ovoliki broj medija moći da opstane na tržištu imajući u vidu brutodruštveni proizvod, marketinške budžete, izdvajanja za medije, državnu pomoć i sve one druge oblike finansiranja medija koji postoje u našoj zemlji. Ono što takođe treba reći na samom početku, kada govorimo o registru medija, s obzirom da je bilo različitih spekulacija i ministar Tasovac je to vrlo jasno rekao i na sednici skupštinskog odbora za kulturu i informisanje koji se bavio izveštajem Saveta za borbu protiv korupcije, s obzirom da u tom izveštaju stoji da je upis u registar obavezan, upis u registar nije obavezan, s obzirom da to predviđa član 10 na povjeru ljudskih pravima i isto tako je činjenica da onaj ko se ne upiše u registar neće moći da aplicira za projekte.
kao što isto tako one ko se upiše mora da zadovolji formu koja je sada izlistana u formularu na sajtu Agencije za privredne registre, gde stoji da je potrebno, za razliku od ranije, izlistiti vlasničku strukturu tog medija, znači od 5% vlasničkog udela na više. Zatim je potrebno izlistati kolika je državna pomoć koja je primljena. I sada tu moram takođe da nešto pojasnim. Lokalne samouprave, odnosno svi nivoji vlasti koji raspisuju konkurs, su u obavezi da APR-u dostave podatke kada se okončaju konkursi, kako bi ti podaci mogli da budu razvrstani u samom registru i vezani za određene medije. To je nešto što će uraditi Ministarstvo kulture i informisanja, a onda trenutka kada bude završen konkurs i kada bude znali koje su sume koje su znači, dodeljene i namenjene određenim medijima, iz prostog razloga što smo smatrali da je logično da onaj ko raspisuje konkurs bude taj koji dostavlja podatke i da se to naravno u toj nekoj, kako bih rekao, ličnoj karti i fajlu određenog medija notira. Ono što je takođe bitno je da pored iznosa državne pomoći, bitno je znači, u registru medija notirati sve oblike davanja koji ne predstavljaju državnu pomoć od svih nivoja vlasti, državnih kompanija i tako dalje, upravo da bi se sprečile manipulacije i nedoumice i sumnje koje su postojale ranije, a koje su uglavnom bile predmet prethodnog izveštaja Saveta za borbu protiv korupcije iz 2011.